U kući je uvek dinamično, a danas očekuje poseban tretman zbog nediscipline pojedinaca. Kao i uvek, učesnicima elite potrebni su sati ujutru da se razbude i započnu sa izvršenjem obaveza koje imaju kao stanovnici kuće i učesnici realitija. Veliki šef jutros je dao jasan signal za buđenje koje su ispuštali samo neki učesnici. Ostali su nastavili da spavaju kao da se ništa nije dogodilo. Obaveze čekaju dok se neki još uvek nisu probudili i ne nameravaju. Međutim, za danas je planiran ulazak i redovna kontrola Goce Čeferović koja je tu da pregleda stanje u kući i da učesnicima elite da zaduženje kako bi sve funkcionisalo po planu. Ono što je sigurno je da joj se neće svideti stanje u kući, ani ponašanje, neodgovornost mnogih učesnika. Očekujemo svašta danas nakon ulaska Goce Čeferović.